U sklopu letnjeg programa za avgust je predviđen veliki broj dečijih predstava, bioskopski repertoar filmova sa različitih filmskih festivala, kao i koncerti muzike koji će biti održani na gradskom trgu. Centar za kulturu Požarevac nastavlja znači sa letnjim programom i u avgustu mesecu, kao što je to činio i u julu mesecu. Vrlo raznoliki i veliki letnji program. Ono što možemo očekivati znači da ćemo skoro svaki dan imati po neko dešavanje znači u večernjim časovima u našem gradu. To će biti na više lokacija. Jedna od lokacija je ona koja je baš vezana za Centar za kulturu, a to je letnja scena Centra za kulturu i naravno velika i mala sala. A ostalo se odvija na trgu u saradnji sa gradom i sa ostalim ustanovama kulture iz našeg grada. Mi ćemo započeti, znači, avgust sa predstavom za decu 1. avgusta na gradskom trgu 2030, biće Zemlja Dembelija. Zatim imat ćemo par promocija knjiga pesama naših autora odavde požarevačkih, a i drugih autora iz drugih sredina. Takođe, naravno, letnji bioskop Centra za kulturu u više termina, znači i 4. avgusta, 11. avgusta i 15. avgusta započinje znači svakodnevne projekcije, gde će biti najnoviji filmovi znači koji su, da kažem, zastupljeni i u drugim većim gradovima. Takođe, imat ćemo, bit će Nebojša Ilić, takozvani poznat kao Manulać, on će biti naš gost jedne večeri, zatim imat ćemo monodramu Milunke, Vesne Stanković, glumica Narodnog pozorišta Beograd, onda popularni Ćirko, takođe će nas jedne večer 24. augusta imati poetsko večer sa Aleksandrom Dunićem i drugi manji i veći programi koje imate sve na našem bilbordu i na našoj stranici Centra za kulturu. Moram da kažem da su svi programi posvećeni, vrlo lepo, kada nam je znači omogućeno da nastupimo na letnjoj sceni, mi smo uvek tamo sa našim programima, a kada nije, znači mi se, da kažem, sakrijemo znači od ovih, od kiše ili nekog nevrema u našu manju ili veliku salu. Uglavnom, pozivam još jednom požarevljane, znači da ne mogu da kažu da se ništa ne dešava, Centar za kulturu brine po tom pitanju da znači jedno večer da vam ne bude dosadno, da se kulturno uzdignete i osetite lepo. Posjetite našu stranicu, posjetite Centar za kulturu, znaćete za svakog po nešto, od bioskopa do preko dečijih predstava, koncerata koji su i bili u julu vrlo zapaženi, takođe sad imamo u avgustu, a posle sve se to nastavlja sa ljubičarskim konjičkim igrama i onda ulazimo u neku totalno drugu priču.